primetio sam da ne ustajete kada članovi veća ulaze i izlaze iz sudnice. Hteo bih da čujem vaš komentar, ali želim da vam kažem da mi se čini da je to izraz nepoštovanja ne samo prema sudijama, već prema Međunarodnom krivičnom sudu. Svedok koji dolazi da svedoči ovde mora da se drži pravila, konvencija, a i samog protokola suda. Ono što stoji na raspolaganju sudu, ukoliko ostanete pri takvom ponašanju, a nemate neko prihvatljivo objašnjenje za to, jeste da veće može da odluči da više neće saslušati vaše svedočenje. A sad da čujem šta imate da kažete. Gospodine Robinson, meni je poznato da je praksa ovog Međunarodnog suda da se svedok sedeći obraća sudskom veću. Drugo, ja sam pročitao sve normativne akte Međunarodnog suda koji su mi stavljeni na raspolaganje i ni u jednom od tih akata nisam pročitao da optuženi ili svedok treba da ustane kad ulazi sudsko veće. I treći razlog je verske prirode. Mene su upozorili sveštenici Srpske pravoslavne crkve pre dolaska u Međunarodni sud da su sudijske uniforme ovde po uzoru na uniforme nekadašnje rimokatoličke inkvizicije i da jednostavno to našoj verskoj tradiciji ne odgovara. Ja ne razumem šta znači vaše ustajanje i vaše klanjanje prilikom dolaska i ulaska. Ja moram da vam priznam da to mene podsjeća na neki satanistički ritual. S druge strane, ja sam pokušao da u tome nađem i neko parapsihološko značenje. Ja se bojim da moja svest, ukoliko se poklonim takvom vašem ceremonijalu, ne bi bila kontrolisana od nekih nepoznatih faktora koje ja ne mogu da savladam. Međutim... U redu. Osvrnut ću se sad na ova vaša 3 objašnjenja. Rekli ste da je praksa suda da se svedok obraća veću dok sedi. Mi se ne bavimo time sada, vi možete da sedite dok se obraćate već. Mi se sad bavimo praksom, protokolom o tome da svi ustaju kada članovi veća ulaze u sudnicu. Kažete da nigde niste pročitali da taj zahtev je negde zabeležen. Radi se o protokolu, radi se o konvenciji i čujete poslužitelja kako kaže, molimo ustanite. Vi treba toga da se pridržavate. Što se tiče vašeg razloga, ja ga u potpunosti odbacujem, radi se o besmislici. Vi razmislite o svemu ovome i onda ćete odlučiti kako ćete nastaviti, a to je nešto što se tiče interesa gospodina Miloševića. Možete nastaviti, gospodine Miloševiću. Ćete moje neustajanje sankcionisati prekidom mog svedočenja, ja ću u buduće ustajati. Ali samo dok svedočim pred ovim sudskim većem. Dakle, po tom pretnjom da ćete prekinuti moje svedočenje, ja ću se povinovati i ustajat ću. Very well, Mr. Milošević. U redu. Gospodine Miloševiću, možete nastaviti sa glavnim ispitivanjem. Mikrofon. Bio je isključen.